31. oktobar, svetski dan štednje. Sa mnom u studiju je Vladimir Vasić, generalni sekretar Udruženja banaka Srbije. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, dobar dan. Evo, su vas iznenadili ovi odgovori naših sugrađana? Nisu, pa evo sad kad kažemo štednja, ona postoji od davnina i upravo sad smo videli ovde tegle, pijacu. Znate, vi kad pravite zimnicu, šta vi radite? Vi na neki način štedite, u tom trenutku imate viška, a verovatno zimi nećete imati i onda da bi odložili sada da li ćemo pojesti sve ili nećemo, dajte nešto da ostavimo za zimu i zove se zimnica, to je isto neka vrsta štednje. Tako da ta logika postoji od davnine, nije to ništa novo. Meni je jako interesantno, evo videli ste da bez obzira malo je ljudi koji uopšte ne štede, sad to je isto nešto što je tipično za ljude. Kada pitamo ljude, istraživanja često govore, odnosno pitamo ih, a istraživanja govore da ljudi štede za ne daj Bože, za kupovinu nepokretnosti, da mi se nađe i tako dalje. Imaju oni izrazi čuvanje u slamarici, čuvanje nekada se čuvalo u ćupu i to je nekada bilo, na svu sreću postoje banke, danas možete taj novac da oplodite. Vrlo je bitno da krenete da štedite. Znate, u životu, sad kad bi bilo ovo, ja bi uradio ono. To suštinski nije tako. Krenite, štedite odmah danas, 50 dinara, 100, 500, 1000. Polako, kada 1000 pomnožite sa 12 meseci, to je 12.000, a možda možete i više. I to je nekako odricanje danas u potrošnje zarad nekog cilja u budućnosti. Da, i slabo smo čuli upravo da iko pominje banke. Šta nam to govori? Kako je vreme došlo? Pa dobro, banki, ljudi, kad pomislite, možda je pitanje bilo formulisano da li štedite. Danas i ova štednja gde mi dobijemo iz medija, štedite struju, štedite ovo ili ono, to je takođe jedno odricanje od danas zarad nečega sutra. To je poruka pre svega ekonomista da bi smanjili pritisak i inflaciju, recimo to je na tu stranu. Ali štede ljudi, mi danas u bankama, svi mi štedimo oko 14 milijardi evra, to je negde, znači tu su i dinar i evri zajedno, to je jedan dobar podatak i on poslednjih 10 godina raste, to znači da sa rastom standarda ili svešću da treba da se štedi, odričemo se danas kako vam raste standard, naravno, vjerojatno bi mogli se da potrošite, ali svest ljudi da imate neki novac sa strane koji će vam poslužiti za nešto. Bolje da ga imate nego da nemate, bolje da imate neki plan nego da nemate i nekako ja uvijek kažem, to ne važi ono gde god pošli, dobro došli, nego dajte da vidimo, ako idemo na more, znači da bi trebali da štedimo do mora. Negde je poruka i svima, mi decu učimo da štede i to je isto, sećate se, mi kad smo bili mali, bila je ili katica prasica, ili u Bosni bio zeka peka, ili uvijek su postale neke ideje da se mi to nešto sad odričamo, aha, imaš cilj, a kao dobro, bicikla, ajde, ja ću dati pola za biciklu, a pola ti svoje kasice prati. Znači, prosto da znamo da to tako treba i ta štednja koja se sakupija, ona je, zahvaljujući zdravom bankarskom sistemu, ona se multiplikuje. Prvo, mi koji štedimo dobijemo kamatu, dobijemo nagradu za to. I kolike su sada kamate? Pa one su na depozite porasle, one su na neki prethodni period i par procenata, recimo, su dinarske štednje, još ne plaćate i kamatu na taj iznos, za euro nešto manje, kreće se od 1 do 2% godišnjem nivou, ali plaćate kamatu odnosno plaćate porez na kamatu. Tako da ljudi štede i dinare, štede i evre, prosečna, kad pogledamo štednju, 14 milijardi broj stanovnika, 7 miliona, onda je to sigurno nekih 2200, odnosno nešto malo oko 2000 evra prosečno štedimo. To je prosek. To je prosek, tako je. Dobar deo građana, to je neki 500 do 800 evra svaki građan ima u štednji. Ovo je, znači, neko štedi 20.000, neko više, neko manje, ali ovo je taj neki prosek koji kad podelimo dve brojke dobijemo tih 2000-2200 evra. I koja bi bila preporuka, koji je najbolji vid štednje danas? Pa to svako od nas treba da oceni. Znate, ako svakoga meseca imate u banci priliku i da svakog meseca odvojite neki iznos na štednju i da na taj glavnicu koju ste odnosno već postavili, da se to dodaje. I to je nešto što je mnogo lako za nas koji imaju teže se odriču potrošnje, odnosno današnje potrošnje zarad neke budućnosti. Znači, to je novac koji stavite na štednju, možete ga oročiti na nekoliko meseci, na godinu dana,
tri godine, ukoliko vam taj novac ne treba, vi ćete dobiti kamatu i to je jedan od načina. Svako ko imate štednju i po viđenju, to je znači uvek možete raspoložiti vaše novce, a možete dobiti neku kamatu i to je sad postaje ponovo atraktivno zbog potrebe za odnosno podizanje kamatnih stopa na depozite. Mnogi građani, oni s dubljim džepom, štede kupovinom nekretnina i to je takođe jedan vid štednje, ili kupovinom zlata. Pa koje su sada vrednosti, dakle sada je porasla vrednost zlata, ali i nekretnina? Pa jeste, na ovim našim prostorima, znate, kad štedite i uštedili ste, šta sad radite sa štednjom, kupujete nešto, da li je to nepokretnost. Nepokretnost je na ovim prostorima vrlo opipljiva. Tu je, znam, postoji, vidim je. Mi nismo skloni, nemamo toliko znanja da bismo se bavili nekim investicijama nekog šireg opsega, poput ulaganja u hartije vrednosti i tome slično. To nije na ovim našim prostorima toliko prisutno i onda se ljudi pre svega opredeljuju za kupovinu nepokretnosti. I to je takođe dobro. S jedne strane, da biste kupili nepokretnosti, morate da štedite da biste imali učešće, na primer, ili ako kupujete na kredit, bez obzira, taj novac morate da imate. Tako da, delimično iz štednje, delimično iz kredita i vi kupujete vašu nepokretnost i opet je tu banka. Znači, za one koji imaju viška novca, oni čuvaju u banci, za one kojima je potreban novac, zarad neke investicije ili dela investicije, onda dođe u banku i otuda je i ta uloga banaka. I otuda zapravo i ovaj dan štednje koji je te 1924. godine, 31. oktobra, 29 zemalja, odnosno predstavnika banaka se okupilo u Milanu, sa ciljem da promoviše štednju i da objasni građanima šta je zapravo uloga banaka i zašto se štedi. To je taj multiplikatorski efekt. Kad vi da štedite kod kuće, taj novac, nemate prinos, nemate zaradu na tom novcu, on samo stoji i samo, što bi se reklo, zarobljen je. Ako stavite u banku, taj novac ima više funkcije, pre svega vi ćete dobiti kamatu, a s druge strane taj novac će biti u funkciji razvoja privrede. I sad malo ko to zna da taj novac, upravo što sam rekao, služi za investicije, služi za pokretanje tražnje, služi za dalji razvoj i rast. I upravo se to i dogodilo te 1925. Znači, krenulo je promovisanje pre svega kao dan štednje, onda nedelja štednje, evo sad mi često kažemo i mesec štednje, to je taj ceo novembar. Kod nas se obeležava na koji način današnji dan? Ovako, gostovanjima, mi, što kaže, cele godine banke pričaju o značaju ulozi štednje. Vrlo je bitno da mi od malih nogu deci pokažemo našim primjerom šta znači zapravo štednja. Novac danas možemo potrošiti sad, sve i odmah, nije to suština. I uvek je i taj nekakav posmatramo ceo radni vek nekog čoveka, uvek nešto ostavljate sa strane. Zašto? Zato što kad ste u najboljim godinama vi ćete zarađivati puno, a kada odete u penziju, mi ćemo imati svi plus minus slične penzije. Da li vaš standard koji imate danas treba da bude isti kada odete u penziju ili bar sličan? Potrudite se da bude bar sličan, tako što ćete štediti za onaj period kada budete imali penziju, da bi mogli da dopunite iz tog vaše ušteđevine taj neki dodatni novac. I to je isto jedan od motiva. I tu imaju razni drugi proizvode, ali pre svega uvek je u bazi jeste odricanje dela od sadašnje potrošnje zarad nekog cilja u budućnosti. E sad, lepo je da pričamo o štednji, ovo su sve korisni savjeti za štednju, iako je vrlo teško vreme, ali evo, pre nego što smo krenuli sa razgovorom, pričali smo o tome kako smo zarad zime koja je nepredvidiva, koja je pred nama, i imali tu sreću da imamo Miholjsko leto, pa ovih 15 dana koliko nismo imali grejanje, grejna sezona počinje od sutra konačno za mnoge, ali zaista je bilo lepo vreme i tu smo dosta uštedeli, je li tako? Tako je, evo još jedna reč. Sama ta činjenica govori da mi nismo potrošili gas koji je u rezervoarima. To znači da imamo za neko naredni period, na svu sreću i ove vremenske prilike nam bar malo idu na ruku, ako nisu letos, nije bilo padavina i onda je i to uticalo na
imamo čuvenu inflaciju zato što nije bilo dovoljno, nema dovoljno poljoprivrednih proizvoda. Na ovu sad stranu lepo vreme nam je pomoglo da uštedimo. To je sigurno neki par procenata, možda i 10% nečega što je ostalo za neki period. Hoće li to uticati na inflaciju? Pa upravo ova štednja, siguran sam da može da, kad posmatramo na globalnom nivou, na recimo evropskom nivou, slične vremenske prilike su bile svuda i nije bilo potrebe za korišćenjem gasa u funkciji grejanja i to je ušteda, a to znači da neće, evo i vidimo i sad da su rezervoari puni i da cena gasa pada, ona terminska cena gasa pada i to je upravo posledica, ne trošite, puni vam rezervoari, uštedeli ste. Vidjet ćemo kako se odvijati zima, od mnogo toga zavisi upravo od toga da li će biti oštrija zima. Ako je oštrija zima, potrošnja gasa raste, onda je potreba za gasom i kupovinom i onda opet utiče negativno na inflaciju. Ako bude umerena, zato i kažemo da je ključno nekako da promakne ova zima i da već od marta vidimo da se zaustavila inflacija i da krene na silaznom putanjom. Neće to biti baš brzo, mi bi voljeli da inflacija obično brzo poraste, ali malo teže se spušta, to vam je kao krvni pritisak, kako ga dobijete povišen i onda ne ide baš tako lako, morate se potruditi, tako isto i s inflacijom, onda je nekakav signal da nešto u sistemu nije u redu, u ekonomskom sistemu, a ovde smo to i videli, poremetila se ponuda i tražnja i sad ekonomisti moraju nekako da leče taj visoki pritisak i upravo ta monetarna politika je jedan od instrumenata, to je u funkciji faktički centralnih banaka, Narodne banke Srbije kod nas, Evropske centralne banke u Evropskoj uniji, Bank of England ili Engleska banka u Engleskoj i Fed u Americi, to su sve centralne banke koje imaju taj instrument da kaže ok, treba da bude novac povoljniji, oni svojim referentnim bazičnim kamatnim stopama obaraju i onda to je bilo poslednjih 10 godina, uzmite novac, trošite, pokrenite ekonomiju. Sada kada imamo inflaciju koja se približila dvocifrenim iznosima, Evropska unija prošli mesec, preprošli mesec je bio 9,1%, sad je 9,9%, znači ona pokazuje usporavanje, ali se ne zaustavlja. Ključni moment je da se zaustavi i da krene da pada. Tako i kod nas. Naša Narodna banka takođe interveniše i čini taj novac za nijansu nedostupnim da bi se mi odrekli tražnje, da bi više štedeli, da bi zaustavili inflaciju. Jedan od svetskih poznatih ekonomskih stručnjaka je nedavno predvideo, a i ranije je uspeo da predvidi ekonomsku krizu, pa je rekao da može doći do potpunog pucanja Feda. Šta vi kažete o tom? Mislim da nije to tako verovatno. Pre svega imamo svetsku ekonomiju, jednu od najjačih, američka privreda jeste jaka, ona i dan danas ima stopu nezaposlenosti oko 2,5-3, što znači da imaju inflaciju, ali imaju i rast privredne aktivnosti od 4,5 društvenog proizvoda. Sve to govori i na kraju imaju jak dolar. Jak dolar, zašto je jak dolar? Zato što investitori beže iz evroobveznica i sa kontinenta Evrope i odlaze pre svega u Ameriku neka druga tržišta, jer novac ne voli blizinu rata, on prosto to je tako, on nam je kao zec i to je sad neki sistemski koji je pitanje pre svega za Evropsku uniju i njihov način kako da učine privredu atraktivnijom za investitore, da bi investitori doneli novac, tražili taj evro i učinili evro vredniji, tako da to je nekako svetski. E sad, od pre nekoliko dana, krajem prošle nedelje, ponovo imamo rast Euribora. Za koliko je porastao i kako to sad iznosi na tromesečnom ili šestomesečnom obračunu? Da, bazična kamata Evropske centralne banke, odnosno referentna kamatna stopa, ona je nekada bila nula, sada je 2. To je pre neki dan Evropska centralna banka pomerila, odnosno donala odluku da bude 2. Šta to znači za sve nas banke? Za koliko procenata je porastao? Pa pazite, on je baznih poena, ali sad je 2%. To znači, šta to zapravo znači, da objasnimo samo kako taj mehanizam funkcioniše. Banke u Evropi pozajmljuju novac u centralne banke kada im je potreban. Ranije je bio taj novac potpuno nula, znači niste, samo uzmete novac i plasirate dalje i onda kad vi taj novac platite nula, onda i građe
građanima, dodate vaše troškove, marginu, rizik i tako dalje, vi ga povoljnije plasirate. Sad je restriktivna monetarna politika, to znači zatezanje kaiša, to znači smanjenje novca optice da bi novac postao vredniji i upravo je Evropska centralna banka to uradila, pomerila je na 2%, to znači da to je ulazna cena novca za banke. Znači kad dodate sad neke troškove, rizik i tako dalje, taj cena novca to onda utiče na Euribor indirektno i on je sad takođe prešao 2%. Tromesečni jeste prešao 2,1-2,2. Kakav je trend? Kristina Lagarde, predsednica Evropske centralne banke, u svojoj izjavi pre neki dan kad je doneta ta odluka, rekao da prate ekonomsku situaciju i gledaju kada će se i da li će se zaustaviti inflacija i od toga zavisi tih osnovnih ekonomskih parametara, zavisi da li će biti još zatezanje kaiša. Ja kažem, to vam je kao da vozite preko okeanski brod, ako sad kapetan kaže daj da stanemo, neće taj brod da stane sad, on će da nastavi sigurno još jedno pola kilometara, kilometar dok se ne zaustavi. Tako isto i sa inflacijom, to moraju tržišta da odrade, ona u principu, to nažalost utiče na sve nas, mi smo 10 godina imali negativan Euribor, svi oni koji su imali kredite, bilo koje kredite indeksirane u eurima, imali su, kažemo, uštedu od par stotina eura do par hiljada eura zato što je bilo negativno. 2015. ja mislim mart ili maj mesec, imali smo negativan Euribor, imali smo nižu ratu nego da je, pazite, nije logično da kamatna stopa bude negativna, ali to je uticaj, upravo bio uticaj monetarne politike koja je žela da vam kaže pokrenite ekonomiju. I taman kad smo pokrenuli ekonomiju, dogodio se COVID i dogodio se rusko-ukrajinski sukob i dogodio se suša i geopolitička situacija. Jedno 4 komponente koje su uticale na to da mi nastavimo da nam bude dobro. I sad moramo malo da stegnemo kaiš. Moramo malo da stegnemo kaiš. To je znači poruka i štedite, ljudi. Tako je. Štedite u bankama koliko god možete. Nemojte čekati neko sutra bolje. Sad krenite, sada i odmah. Mnogo hvala. Vladimir Vasić, generalni sekretar Udruženja banaka Srbije, bio je gost našeg jutra. Govorili smo o Svetskom danu štednje 35.